je subotu i subotom raditi. A moji dragi, a mogu sam gladovinu. Parakica, ovako samo radi, radi. I umrit ćeš radit će. Bože dragi. Će mi barem platit za to što radim i subota. Tak. Dobar dan, gospodine. Dobar dan. Recite, je li vi to za mene pripremate? Se mogu ja to smjestiti? Gospođo, ne biste li vi trebali... Nemojte vi meni govoriti što bih ja trebala. Ja znam što bih trebala. Samo recite, je li to stol za mene, se ja to mogu smjestiti? Ja mislim da bi vi trebali... Ne bi vi trebali ni misliti ni ništa. Samo mi reći, je li to za mene ili za koga je to? Dobro, kad ste baš navalili, neka bude za vas. Dobro je to, hvala vam, hvala. Samo malo. Hvala, hvala. I tako nekako. Joj, opet danas cijeli dan. Dok se raspremim, treba mi vremena dok mi se ovo tu uključi signal, ne znam ni da li ima se. Dobro je, bit će nešto od toga. Da vidimo šta smo za danas tu dobili zadatke. Znači, moramo provesti ovo, pa dobro. Dobar dan. Recite, vi ste došli na audiciju ili što? Recite, što ste došli vi u stvari? Što tražite vi? Mikrofon. Šta tražite vi, rekli ste? Pa mačka tražim i kupim jaja po selu. A niste došli na audiciju? Na čega sam došla? Na audiciju. Ajde malo sjedite pa da popričamo. Nemam ja kad sjedit. Pošla sam pokupit jaja. Ma, samo par pitanja. Evo, malo se smjestite, odmorite. Pa aj kad sam već tu. A recite mi kako ste, kako je vaše zdravlje? A jesi ti doktor? Pa nisam. Šta te onda briga? Bako, ali vi uopće znate što je to audicija? Kako ne bi znala? Mi smo išli kod pape u Rim na to i 2 nedelje smo... Joj, ne to, bako, to je audijencija. Dobro, a recite, ali vi možda znate nešto pjevati ili tako nešto iz kulture? Znam. A sam sada u žalosti. Umrla mi druga. Pa sad 2 nedelje ne pevam. A sigurno ste ju jako voljeli. Kad ju toliko žalite. Hvala Bogu da je krepala. Uvijek sam morala paziti da mi ne otme moga matu. A ipak žalujete. To je onako rad naroda. A rad naroda. Dobro. A recite, ručni radovi, jel radite šta? Ma ne, sad bar kod Kineza ima svega, a jeftinije je. Opet vi, gospodine. Oče, ja sam vam samo došao kazati... Ja vidite da imam stranku sad. Ali samo da vam kažem. Ja vas lijepo molim, odite i pričekajte vani. Ajte, ajte svojim poslom. Dobro. A recite vi, jeste prije možda vezli, štrikali ili tako nešto? Ja sam iz bogate kuće. Meni su druge žene radile. Dobro. A recite, s kim sad živite? Pa s mojim mačkama. S mačkama. A jel imate možda bako recimo kupatilo, televizor, internet možda? Jer ti to mene ispituješ da mi pošalješ porezno? Ili nekog da me opljačka? Ma ne, bako, ja vas samo pitam, što vi radite po cijeli dan? Pa kupim jaja i tražim mačke po selu. Mic, mic,
Mic, Čaro, gdje si se zavuko? Mic, mic! Bože, šta ću zapisat tu da kupi jaja? Pa šta ću s tim u Evropskoj uniji? Šta ću im reći? Bože sveti, kupi jaja po selu. Ili mačke traži po selu, ne znam ni točno. Ajde, dobro, neka natuknica, pa ću već neko izvješće napraviti od toga. Dobar večer. O, dobro večer. Isuse, dragi, pa kuljko vas je. Pa sam se splošila da vas ne najdem. A zašto, gospođo? Pa mislim, kaj se ne zamudim, pokasnim. A vi ste? Jo sam Mica Međimurka. Ajte, sjedite malo, Mica, pa da se popričamo. A recite me, otkud Međimurka u ovom kraju Slavonije? Pa s cugom su nas dopelali. A kad ste to došli s cugom? Joj, dete, drago, još 50-ih let. Onda kad su nas furtom sem si se dotepli. A joj, davno je bilo, jel? A recite mi vi, gospa Mica, jel vi znate možda nešto pjevat, plesat ili tako nešto? Pak sam zato i došla. Kaj bi bila na televiziji, pa dene se saki drek na televiziji. Pak si mislim, pa zakaj ne bi bila i jo? Pa je, dobro i kažete. A recite nam što znate? Znom čardaša kak ti ponaški. To vam ide dvo sim, dvo tam. Može. Dajte da to vidimo. Pa počnite. Pa depak su vam mužikaši. Ko di nam je? Tam bandisti mužikaši, kaj ste vi gljuhi? Pa nemamo ih. Pa ne mrem ja sam tak tancat. Pa kaj bi svet povedal, bi rekli da sam nora. To ne. Dobro, a recite, možete pjevat bez mužikaša? Ste čuli za onu našu mamica su štrukle pekli? Jesam, jesam. E, dubu vam popela. Može. Znači, mamica su štrukle pekli. Mamica su štrukle pekli meni. Pa ne mrem sam tak popevat. Pa zašto se? A Vinčeko? Molim? Pa ne mrem bez Vinčeka popevat, sam glasa zgubila, to tak ne bu išlo. Ja stvarno, gospođo, ne znam što bi vi htjeli. Pa sam vam povedala štela biti na televiziju. A kako možete na televiziju kad nam niste ništa pokazali? Joj, pak vam pokožem. Može, nešto ćete nam pokazati, znači? Jo vam imam fertufa, kiklju, spodnicu i unterhozne ženske, kak bi se kazalo, ali to vam ne budem pokazala. Pa ne to, gospođo, ne to, nego talent. A, to, pa sam vam ja bila prva muzlica v selu, sam kravu najbrže pomuzla, pak sam zato i medalju dobila. Prva muzlica v kraju, kažete, dobro, dobro. Da zapišem, dobro, prva muzlica v kraju. Gospa, molim? A bumo se mi još dugo spominali. Pa zašto? Joj, znote kaj me potirala mala nužda, pa kad to zbavim, se vrnem na Zoj. Dobro, dobro, ali nemojte daleko, molim vas. Možda ćemo vas opet na kraju zvati. Je, je, budete me zvali kak i oni za posel. Ja vam nikaj ne vjerujem, tak da od tog nebu nikaj. S Bogom. S Bogom, s Bogom. O, Bože, šta ću sad zapisati? Prva muzlica v kraju. Kako ću prevesti, on ima muzlica, sveta, Mario. Aj, dobro, prva muzlica. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Ja sam Ana. Ana. A ona ispred? Ispred istraga, ja sam Ana. O, moj Bože, a znate vi, Ano, zašto ste tu? No, znam. Kažu da vi dilite tablete da ništa ne boli. Molim? Ja se uvijek molim da ozdravim. Sjedite, sjedite malo. A, tko je to vama rekao, molim vas? Pa ludi Stipan je rekao. Eno ga napolji, on čeka reda. Ma ne, gospođo, mi ispred Evropske unije radimo anketu za televiziju. Da. A, za televiziju tražimo zvijezde, u stvari. Pa zvijezde su napolji. Pa ajdemo izaći napolj, pa ćeš vidjeti zvizde. Nećemo mi nikud, odite, sjedite samo, ne, ne. O, onda nema ni zvizda. Dobro. Opet vi. Ja nisam, samo vam hoću kazat. Sad sam ja na redu. I nemojte mi smetati. Ali
samo da vam kažem. Izađite van, ja vas molim, izađite van. Dobro, pa kako radi, podovi ja ne znam. Doviđenja. Mamo, pa kud si ti otišla od kuće? A znaš da ne smiješ, znaš da ti nije dobro u glavi. Dobar dan. Dobar dan i vam. Mamo, a šta si ti sad tu došla? Kaže ova gospoja da tražimo zvizde. Kake zvizde, crna mamo? A vi ste? Ja sam. A ko ste vi? Ona ti džaba dili tablete da ništa ne boli. A, recite, jel vi niste došli na audiciju? Ne, ali niste vi ona gospođa sa dnevnika što su ju uhapsili što je delila tablete. Bože, sačuvaj. Mamo, šta ti je dala? Pa šta da mi da? Kad sirota traži zvizde u sobi, pa te ti tablete i njoj trebaju. Jel to istina? Ma ne, gospođo, mi radimo anketu za Evropsku uniju. A to? Da čujem. Ajde, nema tu ništa za nas. Ne. Idemo mi doma. Sedi, mamo, da čujem ja. Dobro, recite mi, tko je gospođa? Gospođa je moja mama. Dobro, a tko ste vi? Pa ja sam njezina čer. Joj, ne opet. Pa recite, čime se vi bavite? A, to. E, pa ima moj Iva traktora. I zemlju, i krave, i svinje, i tako ko na selu. Znači OPG. Slušajte vi, nemojte vi nas vređati. Mi smo uredna familija. Ne, gospođo, dobro, recite mi, a nešto iz kulture, jel znate i tako? Samo pop i učitelj imaju kulturu. Aha, znači tako. Pop i učitelj kod vas, dobro. A vi, gospođo, možda jel pjevate ipak i tako nešto znate? Jednom sam pevala, a kad me moj Iva pogledao, zanemila sam i od onda više ne pevam. Dobro, meni evo glava puca od ti vaši pričanja, stvarno ne znam šta ću s tim svi. Joj, mamo, šta? Čekaj, alo. Šta si se sad uzmuvala? Evo, dete, imam ja tablete za sve bolove. Brzo će ti proći glava. Mamo, ajmo mi doma, Iva će nas tražit po selu. Nema tu ništa za nas. Zbogom. Kak je dan krenuo, ne znamo će mi biti dosta ovih tableta što sam dobila. Moj Bože. Iju! O, evo na malo veselijeg društva, da čujemo to. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, sjedite malo. Hvala. Recite, vi ste? Mara organizatorica. Mara organizatorica, dobro. A recite mi što to znači? Kad vam ja nešto organizam... Pa to što vi radite. Pa to ja sve imam u malom prstu. Da? Da. Kad vam ja nešto organiziram... Smijem to meni? Ma smijete, sad kad vam ja nešto organiziram, to se priča danima. Bude i na radionu. A na primjer? Na primjer, organizirala sam prelo. Tu je došlo svita, pa se njih dvije posvađale, pa se sve potukle, pa jedna završila i u bolnici i projekt propao. Projekt propao. Dobro, a recite, jeste nešto možda veliko organizirali? Jesam. To vam se zvalo Veće kulture. Da, i kako je to završilo? A nisu vam seljaci za kulturu. Jel neko došao? Pa nije niko ni došao. A, tako, znači dobro. A recite, vaši talenti možda? Osobno. Ja sam vam jako talentirana. Ja vam pevam u crkvi. Evo, pevam u našem društvu. U našem društvu, dobro. Ma pevam di stignem. Samo niko neće uz mene. Pa zašto neće? Kažu da sam ja za operu. Hoćete čut? Jo, nemojte danas, molim vas, evo neki drugi put. Vjerujem vam, sjedite malo, evo, vjerujem, možda kasnije malo. A znate šta još kažu? Šta kažu?
da ja imam 600 čulo. Da? Pa sam mislila to bi mogla unovčit. I? I pročilo se po selu, pa vama tamo uz priču došla mi jedna žena i kažem ja njoj da će se desiti nešto loše. I? Je se desilo? Pa je. Da? Crkla je krava i sad nema nikoga. Znači i taj projekt je propao. Pa, taj jeste. Ali imam ja još talenta za svašta vam. Dobro, gospođo. Ja bi vam mogla glumit. Mogla bi igrat balet. Pa to vam vole oni iz Unije. Joj, u redu, gospođo. To bi evo bilo sve za danas. Pa kako se... Ma znate vi šta, dajte vi meni da ja to organiziram, pa ćete vidjeti kako se to radi. Nemojte, molim vas, evo, hvala vam, razmislit ćemo o svemu tome što ste rekli, za sada toliko, pa evo, pričekajte malo. Hoćete vi mene sad primit? Pričekajte vi malo vani, pa ćemo mi razmislit, možda ćemo vas zvati još na kraju. Uj, sad je ljubomorna, zna da bi ja to bolje radila. Ajmo, sigurno sam. Znate šta? Recite. Rekla meni jedna baba da ja imam jako puno talenta, samo ga trebam naći. Ajte, ajte, vi pa ga tražite. Ajte, samo polako. Bogom. Bogom. Kad čari šorom zapevaju, penđeri se širom otvaraju. Dobar dan, ljepotice. Dobar dan. Kako ste, ljepotice? Gospodine, ovdje ja postavljam pitanja. Pa mi recite, jeste li vi došli radi ankete ili... Ja sam došao u vezi zbog vas. A zašto zbog mene? Kažu, došla nova koka u kokošinjac, pa evo da ju i ja vidim. Nemate vi meni tu. Recite mi, čime se vi bavite osim svojim selskim poslovima? A to... Ja sam stihoklepac. Stihoklepac? Da. Dobro, šta bi to značilo, molim vas? Možda bi to mogla čekati interesantno. Klepam kosu i skidam sve zvizde što sutra moram ići kosit. To je to. A jeste vi udani? To je moja osobna stvar. Joj, Bože, zavrtilo mi se u glavi od svih ovih vaših... To vama ovaj zrak dobro paše. A ćete vi izaći sa mnom na večeru pa da se mi upoznamo u četiri oka? Molim vas, gospodine, ja vas uopće ne poznajem i ne želim vas. Pa evo me, tu sam. Uz malo vina i rakije, brzo ćemo se mi upoznati. Ali vi ste sigurno oženjeni. Ja mojoj ženi neću ništa kazat, a vi ju i ne poznate i evo, zrak je čist. Sad je stvarno dosta. Au, kako si samo lipa, au. Šta je sad to? Ulazi kad nekud kuca, šta hoćeš sad? Ja nisam teo, ja sam samo teo kazat. Idi napolje dok te ja nisam dolazio. Dobro da je naišao ovaj put. Ima med nama nešta, jesi ti to osjetio? Ma makni se stari pohodnik, jedan izlazi napolje, ajde. Izlazi. Suza je kanula, dušu si mi ganula. Šta će me još ovdje zadesit, kakut su me to poslali? Gospođa. Joj, opet vi, što hoćete sad? Pa cijelo vrijeme vam govorim. Šta mi govorite? Pogriješili ste. Ma šta sam pogriješila? Zabunili ste se. Šta sam se zabunila? Pa niste promašili samo vrijeme i mjesto, nego ste i selo promašili. Šta sam promašila? Eno vas u Kuševcu čekaju već 2 sata. Idem. O, moj idem. Bože, sad sve iskušenje. Imam ja posla. Pa ne da ću treba idemo. Sve ove tablete, nego ova kava, jel imate lonac neke kave da mi date? Sad opet sve iz početka. A, moj Bože, sve... Pa kad ću završit? Neću završit do utorka naveče, a ne do naveče danas. Strašno. Idemo. Moj Bože, šta me tamo čeka, ko zna?